Po ko zna koji put se pokazalo da loše vreme, problemi, poteškoće izrode dobru priču. Zahvaljujući kiši, danas sam ostao u selu Hamat, a zahvaljujući Jusufu video sam ono što verovatno nikad ne bi video. U ovu prodavnicu sam se sklonio od kiše kod Sirijca Jusufa, koji me je pozvao na mate čaj. Mati. Jusuf me je doveo na jedan divan vidikovac, odakle se vidi Sredozemno more i grad u daljini, ne znam tačno koje mu je ime. Tu je i manastir. Evo me sada ispred jednog grčkog pravoslavnog manastira, sada ću ući unutra. Sredozemno more. Evo, stigli smo ispred jedne crkve koja je ukopana u stenu.
Sredozemno more. Da vidite samo selo Hamat kako izgleda, u kojem žive pravoslavni hrišćani. Ovome da pozavide i ljudi sa Dedinja. أنا عم بحلم ليل نهار من ورد المليان زرار. أنا عم بحلم ليل نهار من ورد المليان زرار. طقطف بقى شموا رقا مسكر بالعطر المشوار. أنا عم بحلم Na kraju ubismo dobrih 15 km. Posle napornog dana mora nešto i da se prezalogaji.